jer posle podne sad je tako 5 km. 5 km u kajaku i kanu za muškarci i za žene. Braća. Italijani stazi jedan. Braća u Nikole i Sergio. Kačuin. U stazi broj 1, Ukrajinci u stazi broj 2, Španci staza broj 3, Belorusi staza broj 4. Evo Italijana, o kojima sam malo pričao. Stazi broj 5 su Rusi, ponovo Ivan Štil ovde, u kombinaciji sa Kovalenkom. Poljaci, Slivinski i Lubnjevski. Tu su Leonid Karp i Viktor Mihalači. Njih smo imali prilike nekoliko puta da gledamo ovde. Tako je. Mađari, Hajdu i Fekete. Hajdu i Fekete i na kraju Nemci. Kira i Adam. I u stazi 9 posada Nemačke. And in lane 9 from Germany, Stefan Kiraj and Moritz Adam. Sad je već malo isparno na pa da, radi. Oblači se, te sunce, te... A ispod ovog šatora, prično... Da, gde se nalaze naše komentarske pozicije. Ali odlično, vremena je nas je poslužilo, stvarno nema... Ne možemo da ništa prigovorim u vremenskim uslovima. Juče recimo na severu zemlji padala kiša na Paliću, gde je bilo, gde su bili veslači, recimo imali su treće kolo Kupa Srbije. Kup Srbije i baš ih je ta kiša omela dosta. Srećom ta kiša nije došla do nas. Sreća. Od grada Beograda i javnog preduzeća Ada Ciganlije. Dve medalje za Srbiju na ovom šampionatu Evrope. I čekamo treću. Dve medalje su za malo izmakle. To je Milica Starović i Nikolina Mijušković. Tako je. Jer je foto finiš tu praktično odlučivao. U oba slučaja. Spremamo se za start. Trke u... Kanu dvokleku. Dvokleku na... Ovo je sprinterskoj najkraćoj deonici od 200 metara. Ko je najbolje uhvatio talas? Čini mi se da su Ukrajinci dobro krenuli. Mada i Nemci nisu loše startovali. Mađari takođe nisu loše startovali. Evo Rusa. Aleksandar Kovalenko, Ivan Štil. Sada već... Na vodećoj poziciji... Pa to će Rusi baš prilično ubedljivo da reši. Pored njih Poljaci i Belorusi takođe vrlo dobri, brzi. Pa da. Staza broj 2 Mađari, Hajdu Fekete. Ovde će takođe da odlučuje fotofiniš. Mađari možda drugo mesto. Ili treći. Ajde vidjet ćemo. Mada može da se desi da ostane i bez odličja. Jer je baš tu bilo nekoliko čamaca. Dobro, to nije sporno. Pobjeda ruske posade. Kovalenko Štil. Opet ćemo slušati rusku himnu. E sada vidimo kome bi moglo da pripadnu srebrno i bronzano odličje. Zanimljiv dizajn čamaca. Da. Tigrovi iz Vladivostoka. Sa jednom obnaženom damom. Da vidimo ko će osvojiti ostale odličja. Belorusi u kadru. Evo, možda ovako ako gledamo ovaj usporeni snimak. Dileme nema što se tiče pobednika. Pobednika.
Belorusi moguće drugo mesto, a Poljaci su tu treći zajedno sa... Ja mislim da su ovo Rumuni. Ovo su Rumuni u kadru. Da, Rumuni. Opet izbačaj. Treće mesto za Poljake. Treće mesto za Poljake. Zadovoljni su. A kome je pripalo drugo mesto? Pa ili... Belorusi ili... Ili Rumuni. Nismo sad sigurni. Ajde, pogledat ćemo još jednom. Nisu doduše ni objavili tačno zvanični rezultat. Boga mi, dosta sudijski žiri imao posla. Što je dobro. Što je dobro, jer je to dokaz da smo imali neizvesne trke. Tako je. Čamci sada idu na... Ajde kontrolu. Na merenje. Još uvek nemamo zvanične rezultate.